Poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije i serijala Palanačke sportske legende. Fudbal u našem gradu ima zaista veliku tradiciju i istoriju koja je posebno bila inspirativna i posebno bila značajna na prostorima bivše Jugoslavije krajem 60. i 70. godina prošlog veka. Dva puta u vremenskom intervalu od 4 godine, 1964. i 68. godine, fudbalski klub Mladost igrao je u drugoj ligi Velike Jugoslavije, što je do danas jedan od najvećih uspeha ne samo fudbala u našem gradu, već i sporta uopšte. Istina, još jednom je fudbalski klub Mladost ušao u drugu ligu, ali tada je prostor bio sužen 96. godine kada se igrala liga na prostorima Srbije i Crne Gore. Jedan od ljudi koji je bio neposredno svedok tih dešavanja i naravno kasnije je ostavio dubok trag u palanačkom fudbalu je i naš gost u ovom izdanju palanačkih sportskih legendi, gospodin Miroslav Stojanović, poznati kao Spira. Dobrodošli i izuzetna mi je čast što ste pristali da gostujete u našem serijalu. Gospodine Stojanoviću, ja obično pitam goste na početku, jeste zadovoljni onim što ste uradili tokom karijere, jeste ispunili sve one planove i ciljeve kada ste počinjali još kao dečak? Sve kad se sabere kraje, ja sam veoma zadovoljan. Igrao sam fudbal, došao sam 68. godine, to je bila druga liga. Da. Igrao sam tu sa velikim legendama koji su bili, ja sam imao 18 godina, a ti su ljudi imali skoro 35 godina sa Milovankom, Vaska Vukadinovića, Relju, Žikanca pokojnog, to nije već u nama, tu je bio Malović, poslije generacije su sa sale koje su dolazile, Protić, Draško, Bucalo, Đorđević, kojima ste dugo igrao. Koje su ali generalno znači zadovoljni ste oni što ste uradili. Zadovoljni, možda je moglo i bolje, imao sam Ljuba Zvekanović, koji je meni i par tu drugara, koji je nas hteo da nas vodi za Nigeriju. Mm-hmm. Jer tad je Nigerija koja je počela tek da fudbal, nije bila u nekom trendu, među tad je jedna od bilo je dobri. Znači, o tome ćemo kasnije. Tokom emisije. Ajmo da se vratimo u vaših prvi fudbalski dana. Rekli ste da ste sa 18 godina došli u Mladost, ali pre toga, kako je taj bio prvi kontakt s loptom, prvi trening i ljubav prema fudbalu? Veoma je teško, ja sam ušao mnogo mlad, a to su mnogo bili iskusniji fudbaleri, koji nisam mnogo čekao i ušao sam u prvi tim. Pre toga, gde ste počeli da igrate fudbal? Počeo sam iz škole, pa je to malo igrao u Cerovac. Vi ste koji je Cerovca tada, jesi, i Cerovca. Mm-hmm. Sam inače to igrao neki po savez, to se zvao. To su međuopštinske lige da. To se igralo tamo. To je bio savez Partizani, Aranđelovac i tako, to da, Mladenovac i to. Topola, da, to su bile te ekipe koje smo mi igrali sa njima. Međutim, zapazili su me. Prvi tim Cerovca, jeste? Sa koliko godina? Jesam, sa 17 godina. Da. 17 godina. Na kojoj poziciji ste počeli? Pa igrao sam ja u špicu ili levog ili desno krilo. Da. Kad sam došao, ja sam dešnjak, znam da igram i levom nogom. A kad sam došao u Mladost, veoma mi je bilo drago jer me je prihvatio taj Vasko Vukadinović, koji sam posle njemu bio konkurencija. U timu. Kako što je došlo do, tada je velika stvar bila igrati u Mladosti, ne samo kada su u pitanju ova mesta, pored Palanke, već igrači čitave Srbije su sigurno priželjkivali da igraju u jednom drugoligašu tada. Kako uopšte je došlo do poziva da vi igrate u Mladosti, jer konkurencija je bila jaka, vi ste pomenuli, a bilo i dosta mladih igrača na ovim prostorima koji su zaista vredeli. Jeste, to je bila neka selekcija, samo ne mogu tačno se setim, Kole Stojanović. Da? On je zapazio, a tu sam ja imao mog jednog iz Cerovca. Isti u školu u Palanku, tako? U Palanku, jeste. Mm-hmm. Tu je jedan Marinković, on je bio neki sekretar, Strnjika zvani. Da. I on je sa Koleta se družili, tako, to društvo, i oni su mene rekli da ja idem u Mladost. U Mladost. I krenuli ste tada, došli u Mladince ili prvi tim? Bio sam, tu sam prvo došao sa Mirčeta Kotlajića, Mihajlovića Mikija, šesticu,
Milića iz, što je posle u Osijek otišao. Iz Golovoka Zorana Milića? Jeste, Milića. Mm-hmm. Milić je otišao u Radnički Niš, a Miki je otišao u, u Voždovac. Da. E, tako, znači, ja to sam je prilike tu, vaše generacije, to je, ste počinjali. E, to su, da, da, da ne nabranja više, naravno, Gogića, naravno. Travicu, bilo i dosta tako dobra, to. Dobra generacija. Da, da. I kucate na vrata prvo tim. Kako ste uopšte ušli u tu konkurenciju te 68. kada je klub igrao u drugoj ligi? Tu sam ušao, sticam okolnosti, jedna je utakmica, igrali smo u, mislim, u Majdanpeku. I ne znam ko je se povredio, da li Vasko Vukadinović. Ja sam ušao na njegovo levo krilo. Da. Pošto sam ja bio dešinjak, desno krilo, desno polutku, ja sam ušao na to i odigrao sam tu takmicu izvanredno. Kao jedan mlad koji je, nisam se plašio, ja sam znao da u sebi da imam talenta, da sam mogao i tako to. Niste imao ni nek tremu? Ne, ne, nisam imao tremu, nisam imao nikakvu tremu. Odigrao sam tu, lego mi je taj, taj bek što je da, odgovarao da, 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 da. Mi je. I više je srljao ovako, a ja sam imao taj međukorak koji sam uvijek mu loptu izvučem, on je klizeć, ja sam preskočio i tako i jedno dva centar šuta i mi smo pobedili tu utakmicu sa 2-1 u Majdanpeku. I to je praktično bila vaša ulaznica za standardnog prvotimca? Jeste, za standardnog prvotimca i ja sam odatle više nisam, nisu me zamenili. Stalno sam bio standardni, da. Ljuba tad je bio trener, tad je bio Ljuba Spajić. Da, čuveni. Čuveni Ljuba Spajić, da. A kad sam predao, bio je Marko Valok. To su dva velika imena Zvezde Partizana, čuveni futbaleri tada. To su srovali. Jeste imali prema njima zaista ono straho poštovanje? Jesam poštovanje, to je bilo disciplina. Kako da ne, to je bila disciplina kod, kod Ljube Spajića, to je bila disciplina da on nije, on nije pravio neku razliku između starog futbalera i mladog futbalera kad ulazi. Svi su bili isti. Svi su bili. Rekli ste da su vas tada odlično prihvatili ovi stari. Vasko Vukadinović, još neka velika imena tada. Pokojni Milovanka Čiča, on je stariji od mene 16 godina tada. Eto. I bilo je još dosta dobrih igrača. Bilo je dosta dobro. Posle došao, branio je iz Kusatka Beli. Beli Marisavljević. E, posle došao, to je već bilo kasnije, 70. godine, 71. druge godine, tad je došao Vlada Reljić. On je došao iz Radničkog Kragujevca. Kažete mi, ta ekipa u drugoj ligi je, bila je dobra, kvalitetna, rekli ste tu jednu utakmicu. Ja kako, međutim, ipak nije uspjela da sačuva status drugoligaša. Konkurencija je bila jaka. To je bila... Šta je po vama tada presudilo da ne ostane mladost u drugoj ligi? Pa ja mislim tad, kad je to, kad je mladost ušla u drugu ligu, mladost je bila tad prva, a Napredak Kruševac je bio četvrti, pa je bila neka refuzija, pa su oni ušli kao četvrti, mi smo ispali kao prvi, a oni su ostali. Bila reorganizacija nekada. Pa za nas je tad u to vrijeme mnogo je značilo da smo imali dobar teren, jer mi smo mnogo loš teren imali, to je bila Kaljuga, da smo imali drenaže kao sad. Kao sad, jes. Pa ja ne znam šta bi, kako bi. Znači u Palanci loš teren, loš je, uvijek nije urađeno. Nije, ono nije urađeno, trebalo, nije treba drenaža. Je sad je malo poboljšan, jes. Ali nije, a kao kad sam ja igrao, to je bilo, po, ako još kiša neka blato, to nije moglo. Da, zaboravim i Aleksića Kepu. Čuvenog, da. Da, i on je. Igrate tu, znači, sezonu u drugoj ligi. Yes. Pamtite, koliko ste utakmice ukupno odigrali? Koliko gol? Ajde, pa, ste dali neki gol u tom prvenstvu, kako je bilo? Pa nisam dao gol, ali sam dosta namestio gole. Ja sam bio taj koji sam namestio golove. Sakrilo. Pa imalo pojedini drugara se posle, kad smo bili u Srpsku ligu ispali, imalo tu drugara koji su se malo i ljutili. Ja sam sa Miki, a Miki mi je dobar drugar, šestica, mm-hmm. I on... Iva Tasić koji je igrao u Smederu, u Metalurg se zvao tad. On je kaže, pa šta jednako ti samo Miki odaš, pa rekao, uvek mi se namesti tako, ti se nekako sakriješ i ja ne mogu tebe nego dam njemu i tako je to. E, kažite mi, znači, ispada se iz druge lige, dolazi se u vrlo jako i tada Srpsku ligu. Srpska i onda liga, igrate sa, tako, tada je došli do izvesne smene generacije, ove stari igrači koje ste pomenuli, lako se povlače, oni se dolaze povlaka, novi. I dugo igrate sa tom novom generacijom. Sa tako. Novom generacijom, tada je došao Bucelo Đorđić, Draško Protić, koji je bio otišao u Radnički Kragujevac je bio. Vratio se posle i moj drugar Milić, da. Miki Šes, i to je društvo napravljeno posle opet ti što smo mi bili kao mlađi, otišli, vratili smo se i mi smo napravili jednu ekipu koju smo posle igrali jedne kvalifikacije. Čuven. Kad smo ispali i Srpske lige smo ispali, pa smo igrali, ja sam odigrao možda jedno 3-4 kvalifikacija za ulazak ponovo u Srpsku ligu. Nažalost, nikako nismo mogli da...
To je na neki način i sa svim tim ljudima koje ste pomenuli, većina njih su bili upravo ovde u studiju gosti i ja sam ih sve pitao kako je moguće, znači i oni su hvalili tada igrački kadar, vrlo jaku ekipu, ali izvesno prokletstvo tih kvalifikacija, nikako se nije moglo preći ili u viši rang ili ostati, jednostavno ne samo sreće, dešavale su se neke čudne stvari tada. Pa jesu, ali mnogi kažu da su i druge ekipe ipak van terena bile jače od Mladosti u tom trenutku, imali su podršku Saveza i neki drugi struktur. Da, mi smo imali stvarno dobru ekipu za te kvalifikacije. To su bile kvalifikacije prve, igrali smo jedinstvo u Ubu. Mi smo bili na pripremljenu nedelju dana u Aranđelovac. Da. I tu smo, po meni je možda bila jedna, tad je trenirao nas Rišta Mijušković. Po meni je to bila jedna greška što smo mi u oči tih kvalifikacija odigrali jednu tešku utakmicu sa tom Šumadijom, koja je bila druga liga. Prijateljsku utakmicu i mi smo tu dosta smo se potrošili. Da. I tamo, nažalost, mi smo izgubili tu utakmicu za 4-1. Ovde smo posle u revanšu pobedili sa 2-0. Jedan gol je nedostao. To je malo bilo i tako smo. Imali ste, kažu i vaši sagrađani, bolju ekipu od Uba. Bolju. Mi smo u prvenstvu, mi smo njih pobeđivali. Ja sam baš u Ubu dao 2 gola. 3-1 smo ih pobedili. Kažite mi od tog perioda kad ste ušli u prvi tim, od 68. koliko ste u kontinuitetu igrali za Mladost? Koliko godina kasnije? Kasnije, pa i... Koliko godina, znači, došli ste, koliko, pomenuli ste 70. koliko je trajala vaša karijera u Mladosti? A moja karijera, do 84. godine. Da, ukupno karijera, a u dresu Mladosti? U dresu Mladosti, pa to je to. To je to, vi ste to praktično. To je to, skoro 17 godina ste bili. I rešili smo ja i Miki 6 da prestanemo više futbal. Da. Kad su sve stigli mlađi i kad sam ja vidio da on... Pamtite posle, znači, posle tih kvalifikacija, vi ste ostali tu, taj kostur tima, ta ekipa sa Bucalom Đorđevićem, sa vama, sa još nekim igračima, sve vreme je bila tu, ali dolazili su i one nove generacije. Pamtite posebno u tom nekom periodu, sredina 70-ih, druga polovina, kako je tada... 70-ih godina? Da. Pa, kako da ne, pamtim. I to je bila jedna dobra generacija, jedna koja je stvarno mogla da uspe da više ovde, ali nažalost nikako nam se nije dalo to. Kad treba da završimo kraj, da uđemo negde, da se plasiramo, mi smo uvek tu negde. Moguće, sad ne mogu da krivim trenere i to. Svaki trener je voleo najbolje to da, e sad koliko je kompletan da on to uradi, da postavi sastav, ja sad tu nisam ja za to, nisam trener bio. E, tako je. Što se tiče tada tih generacija, već u sredine 70-ih dolazi neki novi tada, vrlo mladi, talentovani igrači, kako ste ih vi prihvatili? Dolazi recimo Nikola Vujić, Mirko Nikolić, kasnije i svi oni? Prihvatili smo ih super, ja sam uvek bio za tu mladu generaciju, sećam se baš ovoga Turudije. Novice Gajić. Novice Gajić, da, mali ovaj igrao Perica. Igrao je bio u Pionirima, posle u Mladi, ja sam mu dao da će da budeš vrhunski fudbaler i dogurat ćeš dalje. Videlo se otišao. Kažete mi, Novica Gajić kažu da je bio čudo od igrača, još kao sa 15-16 godina, videlo se da će da bude vrhunski. Jeste, on je dobio ime tu kod nas, Turudija, ne znam samo komu je dao to ime, to je bio jedan Turudija koji je igrao za OFK Beograd, a on je iz Mladenovca taj Turudija i to. I to je bio, isto je umeo kad primi loptu, umeo da zagradi, ba nije mogao da mu uzme niko. To je veoma dobro koji futbaler tako se postavljaju do. Inače, posle su tu bile mlađe generacije koji je bio pokojni Milanović Gađa. On je bio, to su generacije Bucalo, pa posle Ćoba, pa Žikica, pa to sve ne mogu da se setim, sve koji su tu bili mnogo to. Vi ste mnogi generacije dočekali kao... Jesu, ja sam sa najstariju generaciju ušao, a izašao sam sa najmlađom generacijom, koji sam ja posle od njih stariji bio možda jedno 10-12 godina. Da, kao što su i ovi kad ste vi posle 68. Pamtite neku posebnu utakmicu tada u dresu Mladosti? Rekli ste taj debi protiv Majdanpeka, to ostaje zapisano uvek. Pamtite nešto, da vam je ono sve išlo od noge, gde se sve poklopilo, bilo takvih utakmica? Pamtim dosta. Mladosti je tada igrala efikasan napadački futbal i vi ste tada u ligama, ovde dok ne dođu te kvalifikacije, ispraćali protivnike sa dosta volumre. Jesu, uvek smo ispraćali. Sećam se te utakmice koja mi je ostala duboko u sećanju kad smo igrali u Novom Pazaru. Mi smo otišli odavde, mene je vozio pokojni Zeća Gibon, Zani Golman.
mi smo otišli u, sa njegovim autom, ima, kako je se ko snašao, gdje nije imao autobus, nego smo mi išli kolima svi, da, da bi svraćali tako da ne bi autobus. I kad smo mi otišli u Novom Pazaru, mi smo odigrali tu utakmicu i mi smo pobedili sa 2-1, 1-1 je bilo, mislim da je Risa Mijušković dao, Risa je tad igrao sa nama, Risa Mijušković je dao gol iz slobodnog udarca i mi smo pobedili. Kad smo mi izašli da krenemo, jedan je kombi išao, vozio je fudbalere, kad smo mi da krenemo, nama su gume sve izbušene bile u Novom Pazaru. I tad je to bilo se, to? To se sjećam, to kao što negdje navijači kad odu, oni ne volu. I tad nisu nas voleli dole, kad smo išli u Novi Pazar. I teško gostovanje. I teško je bilo, veoma je mnogo teško gostovanje. Sjećam se utakmice u Kučevo, tamo smo, nikad nismo izgubili. Meni je to Kučevo ležalo da sam uvijek im dao po 2-3 gola. I to je, tad je za njih centar halfa igrao, a tad je Ristem Jušović mene sve odigran centar fora. A centar halfa igrao jedan Tadić iz Bora. On je igrao centar halfa. Da. On je bio čovjek krupan, ovako koji je neokretan bio i ja sam lako sa njim izlazio na kraj. I to je... I to se te utakmice sjećam. U Sevojnu se sjećam jednu utakmice koju smo isto tu dobili tu utakmicu. I to smo je dobili utakmicu u 90. minutu. To je nama neka utakmica mnogo značila, ta pobjeda. Da. Samo nemo se sjetim da prvo mjesto da te kvalifikacije kad je bilo. Da. Tako da smo mi ostavili Smederevo iza nas. Smederevo ostavio, mi smo ušli u te kvalifikacije. Rekli ste mi da ste posebno sa Miki Mihajlovićem voljeli da igrate, da ste dobro slagali na terenu. Mnogo, bilo još igrača koji su, s kojima ste voljeli da igrate, pretpostavljam da je i da ste se družili van terena, van tih fudbalskih obaveza. I koji je recimo napadač, špic igrač najbolje realizovao ta vaša dodavanja? Pa meni je najbolje odgovarao tim Bucalo Zoji, koji je znao da stvara lažnjake. Ja, on bio lider te generacije, bio najbolji igrač. Bio je Bucalo koji je trebao da odu u AFK Beograd. Da. Baš smo bili na pripreme u Igalo, koji je i AFK bio sa nama tu. A njima je bio šef Aca Obradović. Čuveni zvezde, Aca Obradović, koji je tu. Ja sam baš bio tu i sa Petkovićem, sedeo i za to društvo. I oni su pozvali Bucala da on odme. Možda imamo pričao kod vas u emisiji za AFK Beograd. Pominjao je to. Ali tada je to sve bilo nezvanično. Tada nije ni znao praktično za to. Nešto se malo od strane uprave nisu baš igrači bili obaveštavani. Nisu obaveštavani. Ovaj mali isto Gajić Turudija, koji je isto igrao sa mnom, koji je posle otišao, u njega je odveo golman Pantelić. On je branio za... Ako nisam pogrešio, Pantelić. Niste, da, u Radnički Niš. On je otišao u Požarevac, pa je iz Radničkog Niša otišao u Sarajevu. U Želju, igrao. Znači veliku karijeru napravio. I on je karijeru napravio dobro. E sad što mogo je da iskoristi još bolje, a sad to je njegovo što je... Da, došao je dotle. Pomenuli ste na početku razgovora jednu interesantnu ponudu koju ste imali da odete u Nigeriju. Kako se to desilo? To se desilo, ja sam se posle oženio. I to je tako te okolnosti, pa gdje će sad mlad se ženio, dostavljaš ti. Da. Eto je greška. Kako došlo opet do kontakta da se ode, tada je Nigerija fudbal u Africi tek bio u početnoj fazi? Tek je počeo, da. Pa došlo je... Koje to godine bilo? Pa to je bilo... Prilike negdje, 70 godine. 70 možda i... treće, četvrte, tako je, tu je, trebalo je to. Pa verovatno je taj Zvekanović, sad to ja ne znam preko koga je Zvekanović tačno vidio ko je njemu odgovarao, ko je vodio. I tačno je mene i malo je tu par, ja mislim i da je Bucala i onog jednog Žikicu. On je tog Žikicu sada ne kažem u nadimak, možda će to lošije da zvuči za njega, njega su zvali Tocilo, ali njemu je odgovarao on kao bek. Dokle ovima svima drugarima nije on odgovarao, jer je bio kao Tocilo, nije, tako je dobio ima. Međutim, on je njega zapazio, možda je bio na njega napravio nekog fudbalera, nekog i tako to. I nije došlo do realizacije? I nije došlo, otišao je, on je otišao Zvekanović, ali ja sam Zvekanovića znao kad sam bio u armiji u Prijedoru. Pa ja sam išao na trening, meni je bio general Miloje Milojević tu iz Smederevske Palanke i on mi je davao slobodu, a ja sam išao, a Prijedor je imao teren, stadion, ali nije imao ekipu, a Rudar iz Ljubije to je bio,
nekada, ali da. Nije trenirao, nije trenirao Zekanović. Da, i on je me i tu zapazio. Da, da, da. I mogu se ima da ostanem i u Rudaru. Ali niste, ali bilo kasnije nekih ponuda? Pa bilo, bilo je, bio sam ja kod Zepta mogu u Kraljevu, u Slogu. Tamo sam u Slogu imao jedno nedelju dana sam igrao tamo. Ali privlakala me posao. To je najvažnije što je. To sam baš teo da vas pitam. Znači, to, posao mi je najvažnije. Svi ste ovdje imali, tako, svi ste imali praktičnu egzistenciju rešenu na drugi način. Mi smo svi bili obezbedjeni. Gdje ste vi bili zaposleni? U Goši. U Goši. U Goši. To je moja fabrika je drumska vozila koja je bila zadužena za sport fudbal. Ima, posle to bila šinska vozila košarka, pa je to sve imalo posle koja je bila šakisti. I mogu se živio te plate, tako lepo? Živili smo lepo. Da ne zaboravim da ovo kažem, mi smo toliko, što moj jedan drugar iz Zvezde, koji smo ga mi švercovali nekad, ja sam ga dovodio, te za Cerovac igrao. Da. I ja njega kad dovedem tu na ručak, u Cerovcu je selo, nema da se tu, ja ga dovedem tu gore u sportski naš, kaže ti bolje živiš nego ja tam u Zvezdi. imali smo kranarine. Bilo nekih stipendija. Bilo i stipendija, mi dođemo, tu je radio jedan Miloje. Zvani Litra koji je tu, da. I Bucelova Keva, ona je spremala nama u kuhinju tu. I mi smo dolazili, ja sam sa sela, ja dođem, ja ne jedem, ja dođem kod njega, Milo je daj knjigu, ona piše knjigu, kaže, evo, nama daj pare. Da. To je bilo. Eto, bilo i mi smo imali džepart, imali smo i od pobede, imali smo primanje. Papir ima sve čisto? Sve čisto. Da. Kažite mi jednu zanimljivu stvar. Vi ste iz Cerovca. Bilo još igrača iz Cerovca i ranije i kasnije, posle vas, eto, također neki 20-ta godina u mladosti igrao Željko Maksimović. Jeste, ja sam te bio. Recimo, Karasi Petrović iz Bramorca, pomenuli smo Zorana Milića, Novicu Gajića iz Goloboka. Znači, iz tih okolnih sela su bili najkvalitetniji igrači tada. Jeste. Jednostavno, tada se to organizovalo i profilisalo na pravi način da je mladost imala praktično sve te manje sredine kao bazu koju su najbolji igrači su dolazili tu. Da, to je bilo za... Čemu je tu tajna? Znači, oni, očigledno da su tada i Kole Stojanović, pomenuli smo i Kepu Aleksića, gledali sve te igrače i na vreme ih dolazili. Jeste, jeste. Ja sam i Cerovca doveo, da pomenem i on je nažalost umreo, Milaško Živulović, da, Pop. Da. On je bio vrhunski fudbaler, ali je bio slab sa tim povredama, on je preponeo, operisao jedne i druge i tu je se pokidao. Nije mogao, ja sam mu pričao, Miško, ti moraš, ne možeš na silu ti da ideš. Ti prvo moraš da se obezbediš. Trbušne mišiće moraš da pripremiš prepone, pa da bi ti mogao da kreneš. Da krenu, da. Jer ti si sve išao u tim nepripremljen i za to ti se desilo. Da. Zagrevanje nije bilo. Nije zagrevanje, da. Nije... Da. Od 84. godine igrate, po završetku karijere ste ostali u fudbalu? Po završetku karijere, Miki 6 batalili smo taj fudbal, možda sam vas sam prestao tu. I on mene pozove Selevac, to je bio jedan rang sa kako će ga nešto... Zona neka, da, zona. Za drugari Selevca. Za drugari Selevca, to je bila polusezona. Oni su bili negde pri dnu za ispadanje. I Miki mene, kažem, bre druže, blotali smo taj fudbal, gde će više. Ba kad dovoljno ti možeš da igraš 30-40 minuta i mi ćemo. Tako i mi smo otišli u Selevac i mi smo Selevac ostavili u rangu. Pobedili smo u Bogatiću Mačvu i pobedili smo Želju u Smederevu, koji se Levčani kaže, mi ne pamtimo nikad da smo i mi pobedili, ja sam dao tad gol po jednom. To je stadion pored jedne pruge. Da. Znam da smo se svakali u nekim vagonima. To je, do skora je bilo. Do skora je, tako. I mi smo i ostali i tu smo mi mnogo dobro prolazili. Ti su seljaci mene... Seljaci, specifično mesto gde tradicija volelo. Volelo je. Fudbal, znam jednog Milančeta, ne znam da li je živ, nisam pitao Karasija. Mi kad smo završili utakmicu pobede, on mene kaže, dođi kaj Spiro, da ti dam, kaže, dve najbude svinje. To je ta velika stvar bila. Velika stvar. A mene je bilo sramota od Mikija i od Niđe Vujića. I Niđa Vujić je bio sa nama. A mene je bilo sramota, sad ja dudam, ja na selo dudam, ja svi. Da. A ja kažem, Mikija, ajde, uzni ti. Da. Pa kaže, ne nudi mene. Pa da, ako ja ću da uzmem, pa, ali on je teo baš da stavi u prikolicu, da tera meni to. Da. I tako osjećam se ti. I znači, ostajete tu jednu koliko u Selevcu? Sve u polusezonu. I tu ste prekinuli karijeru? Tu smo posle prekinuli. Jeste ostali u fudbalu, posle toga jeste radili? Posle sam u Cerovac, trenirao sam Cerovac, koliko sam znao to, sam naučio te moji trenera, vrhunski su treneri bili, i Cerovac sam ja uveo u regionalnu ligu. Požerevac je igrao, Mladi Radnik,
dole Kučevu, Aleksandrovac, sve te okolini. Da. To je veliki uspjeh. I to je bilo, to je bilo 2,5 godine sam ja trenirao i tu sam ostavio i više nisam se u fudbalu. Da, što se tiče generalno, znači, pomenuli ste da kad dok ste igrali fudbal, imali ste zaposlenje, stari posao, koši, osnovni izvor prihoda, kažete mi porodica, ste imali podršku u pravom smislu dok ste se bavili fudbalom? Jesam. Imao sam podršku i od roditelja, i od supruge, i od deca. Imam dve ćerke. Jedna mi je u Nemačku, ona je završila pravni fakultet, tamo se udala, tamo radi, srećno živi, imaju, bogati su, da ne pričam sad koliko, a ovdje imam jednu ćerku koja je tu, imam tu unuka sa njom, velikima 20 godina, nešto, a ovamo u Nemačku imam unuka i dve unuke. I znači tako. Generalno ispunjeni su generalno sa te strane, ispunjeno, zadovoljno sam na poslu, otišao sam u penziju pre, u februaru, 3. februara sam otišao u penziju, zadovoljan sam i sa penzijom. Šta da radimo, tako je situacija, nažalost, pričamo sada o tim lepim vremenima, lepim vremenima pre 40-50 godina, da. A evo vidimo, svedoci smo kako godine prolaze, sve teže i teže. Sve teže i teže, baš smo sad ja i moj drug Gucalo i tu i Karas i imamo još naše drugare i to, da mi to ako možemo da krenemo, da uđemo u taj dol naš fudbal, da pomognemo koliko možemo. Pa će da vidimo. Bar savjetima. Bar savjetima, a finansijski ne možemo, jel, čim je, nema firme, nema preduzeća, nema ni fudbala. Kažete mi nadimak Spira, po tome svi znaju, to je fudbalski nadimak ili ovako nastao? Ma to je od fudbala i još i kao dete kad sam u školi igrao. Da, da. Tako sam dobio to. Pa to, da, svi vas znaju. Mirosa, Mira, Spira i tako je to stalo. Tako stalo, da, da, da. Gospodine Stojanoviću, hvala vam na učešću. Hvala i vama na pozivu. Hvala vam što smo se prisjetili tih lepih vremena, želim vam dugo zdravlje vama, vaše porodici i eto da što se kaže, uključiti se u fudbal i da malo pomognemo svi ovdje, da se bar približimo tim vremenima, jer nemoguće je zaista iz ove perspektive dostići to vreme više. Palanka je sportski grad. Nažalost, ali ekonomija, privreda, financije su... Da, to su učinile svoje, jasno. Hvala vam još jedno. Hvala i vama. Poštovani gledalci, naš i vaš gost u serijalu Palanačke sportske legende bio je poznati fudbaler Miroslav Spira Stojanović, koji je, kao što ste čuli, skoro 20-30 godina igrao za fudbalski klub Mladosti, koji je ostavio nemerljiv pečat u tim zaista lepim fudbalskim vremenima i drago mi je, pretpostavljam i vama, što smo se svega toga još jednom posjetili. Doviđenja.